puno značila stipendija, već 4 godine primam vekovnu stipendiju. Svaki godine se povećava, pošto imamo bolje rezultate. Naravno, znači, imamo, možemo za ishranu da iskoristimo, za takmičenja, za neka pripreme. Evo, malo pre je Tiha recimo rekla da je stipendija pre svega jedno veliko priznanje mladim sportistima, iako možda ona ne može da pokrije troškove vrhunskih takmičenja. Pa to jeste. Naravno, tu stoji i klub i za nas, kao i ove stipendije, a i Atletski savez Srbije tu da nam pomogne. Naravno, ove stipendije nisu mnogo velike, nije mnogo velika para, ali što je rekao direktor Neša Đorđević, pomažu nam bar u nekih situacijama.